Ali kako budete veliki brat i prva, ja ću s njima da se zajebavam, poli me kurac. A vidim da znate da se zajebavate jako dobro. Ja se uvijek zajebavam, go pički, ja više volim pičke da zajebavam, siglam da se ptešem. A taj što je glavni gore, ja ću njemu uzeti lovu, on neće znati gdje se nalazim. On još ne zna ko sam ja. Znači ti možeš da dođeš mjesec, 2, 3, 5, na primjer, i ti isto, ako krene. Ako krene dobro, nema izlazak, ako izađeš neće posle te plate. Nije, pa to je to. Čiji kaže više neće, oni kažu ne možeš ti da biraš koliko hoćeš. Mora znači, ili te izbaci publika, ili ti sam sebe, a dok god praviš zebanciju, oni kurve materiš za sise, za dupe, ja sam limenog ubacio. On spava. On to ne zna, on spava, oni ga bude, ali meni ustane, on kaže... Kako dođe, skinješ se, brate, igraš, pričaš ovo, ono... To. Skinješ se go, je. A polite kurac, imaš plaću, imaš veću platu nego što radiš komunalno. Oj. Znaš. A pazi, 24 sata je pokrivena kamerama, sve. A znam. Non stop, i noći, danju, i WC-u, i svud, nema nigde da nema kamere. Da. Sve znam. Ako je uljera što je bilo, sve pokriveno. Oni je daju piće, meni ne daju, pitaj ga. Jebica, ja sam te ovdje doveo film, bolan. A jesi ti malo posle to, kad završi scena, jesi malo s Monikom ako bio blizu, malo popričao s njom nešto ili nešto? Monika moja Dugorčića, bolan. Je sedio sa mnom, popio piće, bolan. I dole kad smo bili... On je sedio, ja nisam sa mnom. To ja volim da čujem. Pa stvari Monika moja Dugorčića. Kada mi kaže da srpske vito je teško, majašta, pravi. Monika prva liga žena. Sedio sa mnom, popio piće. Minut put. Gospođa, jel da? Kako nije? Prva liga. Ko je to srećnik? Znači šta je to? Imam ja sliku sa mnom, slikao sam se sa mnom. Poklonila mi, hvala je puno. To sam radio i hvala puno profesoru što bi je doveo da snimam film Kusturicu, eto. Malo sam rekao i za Pajdu, evo sad za njega, od 3 milijarde muškaraca koji čovjek ima sreće da sjedi s Monikom i da pije piće i da po nešto porazgovara i... Tako. Ja to cijenim pošten, ja to uvijek volim, ja to nikad nisam vidio u životu Moniku Bluči. Znam da je ona od nas, Monika Bluči je glumca prava, cijenim, poštujem i... A kad si vidio užel, je bilo treme ili ovako malo, ne? Nije nikad bilo treme. Zato što je to prava dama, zato nije ni bilo treme. A kad pijete piće, onako normalno sve, ko da je, znaš, 100 godina. Ako sad mi sad pijemo piće. Svaka čast svita. Da ti to. Ovo je jedan veliki postrek i poziv Mariću i svim onima koji imaju show veliki reality, ovako jednog gospodina što je s Monikom Bellucci pio piće i šalio se i smejao se i snimao kadrove s njom, da pozovete ovako jednog gospodina u emisiju, da vidi Srbija i okolina šta je, ko je Vita, a naravno i ko je naš prijatelj Pajdo. Nećemo ih odvajati, svaki na svoj način, maher i zafrkant i šaljivdžija, tako da, eto, samo što su ova dvojica vidjela Moniku Bellucci i s njom pričala, imali priliku, to je nešto u životu veliko, a pogotovo gospodin Vita koji je s njom pio piće, naručio i družio se, eto kažem, baš družio se dan, 2, 3, 5, koliko tamo snimao već u Trebinju? Snimao sam dole u Trebinju godinu dana. Godinu dana sam dole snimao film sa mnom i uradio taj film, uradio sam i imao sam cenu sa Kusturicom.